Gospodin Đoši Venovas, evo nas gledamo utakmicu jedinstva. Prilika je juče ste igrali u Paraćinu, prilika je za čestitke. Dobili ste 2-0, u Paraćinu se malo ko radovao. Ekipa igrala čvrsto, dobro, pogotovo u drugom poluvremenu, bilo je još prilika. Igrali ste na način na koji igra najbolji tim, da tako kažem. I mislim da je ovo jedan od prelomnih mečeva. Jeste da imaš mnogo da se igra, ali ovo je bilo jako važno iz mnogo razloga. Važno je iz prostog razloga zato što je Paraćin našeg, da kažemo, indirektnog protivnika, ne direktno Vranje. Mi ovom utakmicom smo 11 bodova imamo prednost i plus oni imaju danas utakmicu protiv Car Konstantina u Nišu, tako da može razlike da se poveća na 14 bodova. Ono što je najbitnije u utakmicu, Paraćin smo odigrali perfektno, da kažem. Po prvi put da pohvalim sve igrače, ali kruna toga je ono što smo ja pre toga razgovarali s vama, je srednji red. Znači, taj srednji red, Vasić, Ivko i Krstić odigrali fantastično. I onda čitava... Jeste, imate trojicu prvotimaca. Tako da, oni su i u defanzivi i u ofanzivnim dresovima razigravali sve ostale igrače, tako da su svi ostali igrači pružili jednu dopadljivu partiju. 2-0 nije objektivan rezultat. Po šansama i po prilikama trebalo da bude 4-5 razlike, ali i ovo je dovoljno rezultat. Dobro, najvažniji su bili bodovi i utisak sveukupni da se videlo ko je jesenji prvak. Utisak je da je i sudije na kraju utakmice čestitali, kaže, na izvanrednoj partiji. Čujemo da je bilo korektno suđenje. Korektno suđenje i vidi se da je ova ekipa naša, pogotovo u ovoj utakmici, potpuno dominirala. Kontrola čitave igre, i defanziva i ofanziva, pas igra i kroz pas igre smo dolazili do situacije gde smo trebali bolje da realizujemo, mada mi na treninzima radimo svakodnevno realizaciju, ali desi se, to je trenutak odluke igrač tu, kasni malo i tako dalje, ali generalno zadovoljno. Ono što je još dobro, to je da vi polako, s obzirom da, ja se nadam da ćemo ući, verujem da ćemo ući u kvalitetnu ligu, ali da će tu neki prestariti i neće moći da igraju. Vi polako podmlađujete tim, polako uvodite one igrače koji će iduće godine, ako uđemo, igrati za podmladak. Upravo tako, proleće... Pogled u budućnost. Tako, pogled u proleće nam pružiti jednu pravu sliku. Ona grupa igrača koja ostane, mi imamo 4-5 igrača koji izlaze. Međutim, oni nisu ni kandidati za prvi tim. Tako da ćemo s njima razgovarati i vidjet ćemo što će se dešavati. Ali ono što je moj koncept je znači potpuno podmladivanje ekipe. Imamo toliko bodovnu razliku da možemo da otvorimo prostor tim dečacima, da kroz jedno prvenstvo, a na kraju krajeva i oni treba da zasluže taj ulazak samim svojim učešćem i da mi formiramo jednu stabilnu ekipu koja će normalno moći da se nosi sa najjačim u Srbiji. Svi ističu vaš, da tako kažem, potpisi za ove igre. Napravili ste dobru igru, sredili tim, da tako kažem, i sve funkcioniše kako treba. Pa dobro, ja sam dugo u fudbalu, tako da i pogotovo sa omladincima dugo radim i to je moj profesionalni, znači, deo zadatka koji kao profesionalci to treba da radim. Sve čestitke. Hvala.